Ali šuti, proći će, trpi radi djece. Bolje se pritrpit nego razvodit. Da li biste vi savjetovali ovo danas? To neke Miro rekne. To je tvoje pitanje. A moje pitanje. I to je dobro. Rodi jednu 40, onda se tek uzrejiš. Ja lično sam se stidila svog babi. Kad bi ja dođu pred njega, ja bi haljnu široku saši i po sve ovako držim da se ne vidi taj stomak. A ne bi djece ostavila kad me jedna vrata, ako bi šta imala jest, ne bi djecu ostavila. Skoro sam viće, rekao, ne mreš ti ni u čime govoriti, međutim što ovdje je bila pa nju, kaže evo ne osjet napad. Štamića kaže, gdje je zajednica 13. znači. Assalamu alaikum i dobrodošli u novi video. Sada ja vas pitam, koliko ste puta čuli ono nekad je bilo drugačije? Danas baš pričamo o tome kako je bilo nekad u braku, kako je sada, o ljubavi, o odgoju. Pa tako su sa mnom žene koje su prošle sve i svašta pa imaju iskustva da nam pričaju o tome. Ja sam danas pripremila par kartica, one će izvlačiti ove kartice pa će pričati onako kako je bilo nekad, kako je sad, pa da čujemo i vaša iskustva. Sa mnom su danas moja svekrva i njene dvije prijateljice i rodice. Dajđušne, to je dvije sestre. Vidi se da li će sad, ja neću sam čuti na mikrofonu. Tu smo negdje. Jeste. Ako volite ovakav tip sadržaja, ostanite s nama do kraja da čujete iskustva i da naučite nešto novo. Uvijek se može od starijih naučiti nešto novo, je li tako? Može, početi pogotovo da sluša. A kad im pričaš starima, daj, kaže, ono sad, je li bilo bolje pa jest? A mi smo prije pjevali, družka, ti hoćeš doći, ekrana kad dođe ja sretna, a mi pričamo po čitavu noć. A sad, ako hoću, ajmo izići. Sad ćemo mi pričati o tome, vi se možete predstaviti pa ću ja vama dati karticu i onda vi svoje, šta imate da kažete. Evo naćemo. Eto, mene znate, inače s Pasalanča, salam aleikum, ovo su moje dvije dajđišnje, ova jedna je bila jednom, s nama više nije snimala se. Ja sam se snimala više. Nisi mjesta, ali eto opet je fino svašta ponoviti ću. Eto, pa tako, ja ću sad Pasalam pa predajem te. Hajde, eto. Selam i od mene, ja sam rodica, volim doći ovdje mi je toliko lijepo se osjećam, ja kad dođem ovdje ja lebdim, ne bi išla. Moram ići, zaista, nešto ste gostoprimljivi, nego je to nešto privlačno, to mi je nešto, lijepo se osjećam. Da li je ta kuća, možda što ste u Kuranu, ste vi posebni ljudi, ali koliko mi je drago da se vi slažite. Mašala. Pa vi mašala, kad ja vidim, ja se najezim, ja vas gledam stalno, gledam Hafisa, ali kad vidim vas kako vi trčite, sjećam se tebe u drugom stanju, mi došli, ti si s nama nakad stomak, onaj sve sam vas, ko smo mi, nismo ni tebi neke velike rodice, mi smo od brata i sestre, tečni, dajčni, je tako? To ne kućeš od ali je toliko poštovala, toliko mašala kad se najde čovjek, to je jako, i rijetko je sad. Sam je naredila, to je njezna dobra volja, nije to je živa i sam izovoljena. Tako je, u njoj je tu, ali ima od koga je nauči da nije. I ti si našla jednostavno, našla ste se, hvala Bogu, i ona je našla svekrvu koja joj sve dala u životu, jel tako? Prvo ti je dala fino dijete, drugo i kuću i kako je nešto. Ja je volim ko nju, ko sestru. Jednostavno ona mi je nešto, imam ja tečišnja koliko hoćeš, ali nešto me ona uvezana. Moguće da s njena mama i moja se toliko pazila, one su svaki dan čule. Svakodnevno su ne razgovarala telefonom, pa šta ima, kako si. I to mi je ostalo, ja sam posebno i njenu mamu volila, zaista što je ona moju mamu toliko poštovala, toliko je ona bila posebna osoba. Evo ona je koji ista mati, a ti si krenula sa njima. Pa da ti kažem, nešto je meni sve prije, ona zna, mi bi njoj kad ona nama dođe, kad ćemo nešto raditi, kad je vozali se, nismo imali vremena. Tkali se zimi, čilmi, heklalo se, vezlo se, pođeš negdje na prijel, ti je bilo lijepo, smije, pjesma. Pojdim, a ne kaže, mama, nemoj sklopni šaki i ponesi nešto da radiš, heklanja, mada je to sad bezvrijedno. Ne cijeni se, ja imam jedan kofer, rago da bi nekom poklona ko koristi,
ti stvari koji ne koristimo. A zašto hoćemo sad da nam je sve lakše, da ne moramo štirkat, ne moramo peglat, a prije nije bilo teško. Ne. Ništa ne znam. Bilo je poštovanje. Moj babo, ja nikad nisam legla pred njim. To ćemo sada čujemo iz ovih kartica kad naiđe tema. Radi se o temama o kojima se prije manje pričalo, a danas se priča na sav glas. Pa vi sad izvucite jednu karticu, a ja ću vam pročitati što možete otprilike da kažete o tome. Prije je bio stil, sad je nesto stil. Evo, baš si izvukla karticu svekrva i snaha. Možeš da pričaš otprilike, ja ću okvirno da kažem da li je snaha morala slušati, jel se smjelo reći ne, da li je danas lakše biti snaha, kako biti dobra svekrva i tako dalje. Slušaj, ja prije iz svog iskustva. Ja, moja mama je imala svekrvu koja je bila nepokretna. A nije imala uslove u kući, nije imala vodu u kući, znači nije imala, rodila je dvojke, svekra nepokretna i tjesna i kuća. Polovica kući, tako, ali se slagalo. Uvijek kad bi dođe neko bujrum, dođe, pa nije naručivalo se, nije bilo telefona da se naruči, ali tako, onda se fino otvori vrata, hajde bujrum, a ona je toliko moju nenu, svoju svekru poštovala. Ona je slomila nogu i ona njoj čuvala tu nogu da ne bi je srušila, da ona preraste kad je pravio neki privatnik. Ali on nju je zabolilo da rodi njih dvojke, i ona je ošla i ona je jadna tu nogu ponovo pustila, tako da, ali toliko se oni poštovali, toliko je bilo drago da dojdu zave, nije se, dobro si ti rekla, nije se ništa radilo, jel tako? Nije se ništa radilo zimi, u ljetu se sijelo, kopalo, onda hodalo se zimi. Dođe njoj zavo, povede svekru, pa bude, ali tu je bilo opet bujrum, hajde, dušać se steralo. A sad sve imamo namješteno, ne volimo da nam dođe, omladna ne volimo. Da dođe sam konek, jel tako? Nema ni dže, jer svak svoju sobu ima, jel tako? I hvala Bogu, i sad je olakšano ovo, što svak ima auto, dođeš, evo i mi smo došli, pa i neka je tako. Prije je bio s ženama, ali je bilo se raspoloženo. Ja vam hoću da kažem šta se sad dešava. Sve imate na dugme, jel da? I ja imam. Ali nema one radosti, nema onog smijeha, one pjesme. Još malo neće biti ni priči. To je nervoza nekako. Ljudi su zaboravili razgovarati. Nema veselja, pre žene dođu, ti sa svojom svekrom sa sudala i ti nju slušaš, šta kaže svekro. I ti si svekru zatekla, tako možeš. Moja svekra bila nepokretna. I ona je sudala bila 7 godina je bila nepokretna. I često Lemer znao reći, pa mi ćemo gori, ima kuću. Njegateljicu naći, ja kajem, samo tebe ima. Nema smisla. Ti kao snaha si to rekla, ne kao kćerka. A radila sam. Znači, radila sam u firmi, ali sam, ima on, tu smo, znaćemo se. Ćeš sa ženu nepokretnu negdje staviti, da ne daj Bože. A bilo je taj karakter nekako, sramota te je tu. Ali osjećaš si od Allaha da te je strah Boga, da i ti sutra možeš to biti. Aha, mislilo se na budućnost. Pa jest, mislilo se na sve, a najviše te je bilo strah Boga. Ali bilo je ono šta će reći svijet, tu je bilo nekako, to je malo i ubijalo ono šta će reći, nije se to drago, ali sad niko to ne gleda, viš ni poštuje. I meni drago kad vidim vas, dvije, da ste toliko u slogi, da ste toliko zajedništvo. Hvala Bog da vam je Allah dao i mogućnost, a bez obzira mogućnost da ti nisi čovjek, sam ću ja reći, to bi bilo drugačije. Poštovanje je vrlo važno. Jeste. Eto ima sad šta moja krema kaže. Ona će izvući drugu ovu karticu. Pa eto, ja malo više malo tijela, hajde nema veze, ja sam više izvući. A, nema veze. Hajde, evo ti izvuci sad jednu. Da vidim šta si ti. Aha, savjet. Savjet, ti moraš dobar. Kažu, prijašnji savjeti su bili šuti, proći će, trpi radi djece. Bolje se pritrpiti nego razvoditi. Da li biste vi savjetovali ovo danas? Pa ja uvijek kažem, ne treba puno ni trpeti, sada se neko nad tobom življaje. Ili nad njom, ili ko je sad. Ali uvijek je ljepši život.
ako se može. Ja sam jedno skoro nevesti rekla, ako je nekad se ljudi, kasnije ti šuti, ti nešto se kasnije, ali vatra kad je sa obe strane pališ, ona ode dalje. Ako je se neko upalio, ti ga malo gasi. Pa kasnije mu reci. Ili kasnije šuti malo sklonce. Bilo je ti u slučajeva, što ja znam, nisam ja rekla niko da trpi ni nasilje. Ono je bilo i onda previše, a sad vi, na primjer, a evo nas dvije, na primjer, nije da se ja sad falim šta. Eto je 4. je godina, niti mi je kad ja vola da mi zapovedi nešto da napravim, jest, ja kažem skoro, hajte mi zapovedite šta ćete jesti. Još hvala Bogu mogu. Rijetko je to. Još mogu ali ja sam nju jutro porkom, evo Mihro je došla, nije se najavila. Evo da sam tebe upitala, onda sam kasnije rekla, nisam ni vikala, znam da djecu ima, da je bolesna nikak. Ti ćeš i da postiš, ma nije bitno sad, ona bi sašla. I ako je nekad malo meni, da je evo sad se ne vidjela koliko je, pa polako smirit će se u stanje sve. Evo, sve polako, šta je, ne moramo sad ima i djeca, ja sam sinoć baš evo nešto i razmišljali o svojoj operaciji, idi Ramazan, šta, kako. Ja sam onda rekla, Allah će odrediti kako je najbolji, šta ja znam. Ako staniš nešto puno unaprijed misliti. Ne treba. Pa ima, alhamdulillah, ima kako misliš. I onda kažem, svakom bi rekla i svojoj vlastitoj čirke, evo i nju ne razdvajam, ne daj Bože, nisam zamsla, ne znam, vama što se tiče možda neki poklon više, i ako je nešto zakazat, ne kažem, možda prije njoj kažem nek svojim čirkama. Moja bi mama reci nevesti, bolje je kupi njoj, nemoj meni. Toliko je to bilo nekakva ljubav nešto, pošto ona kaže, pazi moje dijete i meni je drago. Ako ti lijepo živiš, normalno da je tebi drago. Pa šta ja znam, i onda bi volila svakda fino. Ja kažem, ja ne mogu biti zlonamjerna niko. Ja uvijek volim čuti da je lijepo i da sve lijepo ima i da sve lijepo je. Pa je tako se sad... Zato što si ti takva osoba, ti si posebna osoba. Pa i ja nekako postoji dobri. I onda polako ćemo, nema žuridbe ništa, mada sam ja brzo radila prije dok sam mogla, ali sad dogovor ćemo se, mora li ovako bolji, je ovako, može ovako, pa može ovako, kako je lakše naći, nemojmo odmah neku... Pa lako je sa naći da su ljudi. Znači ti si nju prihvatila kod dijete, ona je tebe prihvatila kod majku. I tako ste vi našli tu zajednicu i bit će vam, i vam lijepo, jesmo. Alhamdulillah. Ja kažem, skoro sam viće, rekao, ne mreš ti ni uči ime govoriti, međutim što ovdje je bila pa nju, kaže, evo ne ja znam, pa ne mreš ti rekao ni uči ime govoriti kako je komi, šta ja znam. Nekad mora biti, ja nekad mogu biti naporna i djetetu svom vlastitom, ali nisam ja još riječ vidjela, nisam ja još na nju, niti je ona na meni mogla primijetiti da je, na primjer, sam ja nešto, ikad inače ja nisam, šta ja znam. Da ti kažem, ja kada dođem ovdje, ja možda češće lijepom, ja se osjećam lijepo stvarno, ali kad dođem, ona počne donositi pa pod 20 nekakvi stvari, gde ono kolača, pa ona se tako slama, ja sad hafiska, neko vidi šta ona radila o sebe, sve je to. Pa to je takav iksanka je bola, haj nek moja ti imao mjesece skuva ručak. To je tako i suđeno da imam i nove štabe, moram neko bolesti. A navikla si ti stakav. Neko ima pritisak, neko je on vjernoći sve podije svoje privude pritisak. Svak nešto da vera, nema niko da volije. Alhamdulillah, ima sve gore, znam se sve nagori. Kažem, sve ima da ima gore. Evo, meni nekako žao i sad ove omladne da kažem, nije nekako vrijeme ni za njiha koliko je za nas bilo fino. Kako smo se mi nakon skupljali, vole, danas nema te ljubavi, nema tog susreta, radosti u tom druženju. Društvene mreže su nas razdvojile više nego što su nas spojile. Te društvene mreže su razdvojile puno i onda se radi na poslu. Mi smo radili, možda i fizički dođemo kopati energiju tu sve. Izvuče iz tebe ta zemlja energiju. Igranka, halal što te prekine, igranka, nisi sad odnosio na kafu, sad se ode onda. I sad što je rekao jedan čovjek, sjede na kafi ili momak ili cura, ko zna, oni uzeli mobitele. Sad je to tako. Što je rekao jedan komšija ovdje, prije su cure ovako prstom heklala, sad se sad ovako bila. Bravo. Pritiše. Bravo se, ja majka dojde u meni, sam ja su sjeli odmah i svak uzeo sebi
Pa ja, to je sad tako. pričati i onda niste morali ni doći. Evo, Pa to je, ja, prije šta si imao, šta si čuo. Treba, eto, zet uzo malo, ja ću se odmarati, hoću na umru, ako Bog radi. Ja, da bude hajde mu bare. Idem za jednu svoju sestru, išla sam za babu i mamu, sad ću za jednu. Ide i sestra druga za sebe, tako, alhamdulillah, da ćemo, hvala Bogu, to, Da bude hajde, da bude dobra dijela, ja sam presretna, nešto, one su mi ostale ono neudate i nekako sam sva na njihama, ko da se mi rodila. Ko da se mi rodila, nekako ja uvijek kažem djeci, molim vas, tetka, mojte zaboraviti. Isto da sam ja, znači nazovite njih kako ste, ko čije obradove, znači mi imamo unčade. Tebe će ona obradovati, jel tako kada uđe? I mene, ja jedno čekam sad da vidim, već se navikla. Ta ljubav priječi jednostavno, a njih nema ko, znači vi se vraćajte njima. Ne dozvolite da su same, ja to uvijek savjetujem, ako Bog da bit će tako, nadam se. Ako rekneš, ako naučiš, jel, ono, da poštuje, nek poštuje, jer i one su njih. Gdje su god djeca isto, mama Mina, šta ja znam od sestre druge, šta im se god desi, one su tu bile stvarno i u dobro, ako polažu, ako završavaju fakulteta, ako uvijek spoklon bio. Poklon je lijepa i riječ, ako sam god nakla, ja idem tebe na plavu vodu, sraten, onda ću se, nisam ja gledala dolaziš li ti meni, kad mi dođiš, ali tako je sad, ja odmah odem, onda idem, dođem i sjedim i tako je ti moje mamci gori, je što bio, ona bi rece, Sulejman je nju nosao ko svoj matir. Ja sam tu tetku vola, ona je došla kad je u bolnici, ja u penziju tamo, rekao, Boga mi krema, nemoj se skirat, nemoj dolaziti, ja ću i okupe koji ti. Jer htjela sam joj pomoći, ona jedna nije, što to nije bio auto da ti dođeš s autom i pa imaju sin auto, djeca su ostala, da se treba vratiti. Treba ona iz Poljica doći u Zencu i Zenci utravnik i stavka u bijelu kuće. A zamisli ona kesa jedna natrpa kolača, kad pojde vod, to su zdjele hrane da im ponese. Kad ona stigne to, kad uspije, ja bi reci njoj meleci pomažu. Stvarno, onda meni žao, ja nju gledam, ona je sva, uvijek je nasmijana, nije došla ljuta, nije rekla šta ja to neću, ja to ne mogu, haj sad udom i šta ja znam, nego je se žrtvovala. Nije prigovarala za svoja djela. Nikad. Onako kako Kur'an opisuje. Tako je, držala je to roteme, hvala Bogu i da će joj Allah, alhamdulillah, to ima, dao joj zida njenu zlato jedno, sva su djeca u hajru, kutu i kućeš više, ja kažem, preksnoć od noza, ne hoćeš doći, ako ćeš to donijeti nam ručak, smijem se naku. Sad, kaže, pa auto sad ima, šta fali sad auto, nisam, ne daj Bože, ima sad svega i kupit. Ko ne, ma hvala Bogu imaju mogućnost sad naruči, hoće im neko doći. Do sad nije bilo ni kupit, pita kako ideš. Nije bilo ništa, ali nije se ni najavio gost. Sami se sad mami dolaze gosti, ona i ne zna da će doći. Razumiješ? Bujru, neksta, hajde, kad se prate noći, ja mala 11 godina, ja sterem dušeke, nemaš ti sada spavači, ako imaš i sad tvoje, jel tako? Ali to se nije gledalo, prostru se dušaci, ujutro se ustane dorček, užina, ručak, sve se to stavljalo. Ali nemaš da ideš kupiti, evo na ručiću, dođe ti sve gotovo, ne, nego, ali je se bio versi. I kad prati, dojte, Boga mi, dojte opet, to se tako srčano, nije se ni zabolio, još da se tada svi ste bili, i pila i sve isto bilo, i sad je na primjer napraviš, ima se pila trahana, u jesen se napravi, graha se nađe, tako, to je bilo, hajde dok sjediš. Ali su žene bile raspoložene, nema da su ljute. To zoče su, kako je onako brzo se kuhalo. Bile spretne. A šta kažeš na ovaj savjet, trpi radi djeci, šuti, proučiće? Eto mi mirali. To je tvoje pitanje. A moje pitanje, pa rekao neki ona je ista prošla. Pa ja sam uvijek rekla, evo i sad sam pričala sa sve nešto o ženama, i uvijek kažem na svakom videu, svašta mogu, ne bi dozvolila drugu ženu. Ne bi slobna nikome preporučila. A to su velike granice. Da si ti bila ovdje kad je Hafiz pričao, imala bi šta snimiti. On priča s njim, ali eto nije baš ne nalati uvijek onu. To svašta mogu i ne bi trpila udarca. A ne bi djece ostavila
kad mene jedna vrata, ako bi šta imala jest, ne bi djeca ostala da idu, ni dvije vodlako. Nisam ja rekla, neke imati mate, neke otaci. Znači ovi savjeti ipak imaju nešto u sebi vrijedno, nije to samo za odbač što danas kaže. Evo ja sad imam od čerke i od sinova djecu, ali neki roditelj odgajaju, ja ih volim sviju. Volim sad ove naprijed, sad da ja kažem neće ovo, ne bi to se miješala, ja ne bi se to miješala, kaže, sasvim što nije zed, nek se oni snajdu, oni dogovore kako će. I nikad ne bi ni čerki, ni mladi, ni sin. I to znači kad se ne miješa, ko se miješa odmah je tu i nekakav gala. A ne bi djecu, žao mi je djece, ako se god rasto i djeca ispašta. I ako se uda, zargo djeca su uvijek. Nisam ja rekla još posebno, no imate i očiva. Kaže, ako je mati mača i otac je oču, ali mora, znaš, nisu sve iste, ali nema, što ona nije toliko vidjela koliko je mene privržena, ali neće nekad. I sada je, na primjer, ne daj Bože, neke mati, nek sam ja mati, nek da moja Fatima sutra ili neka se dođe dijete svoje, neka najljepše je sa svojim pravom. No još to i ja sam to sama sebi, jer sam se ja udala daleko, taj nećemo ni prvi Ivan Žuri, ja sam se udala daleko, sad smo govorili kad me na prvi put vidjela. Ovo je bilo dalje Zenca, nek tada Austrija i Amerika, sad imaju telefone, čuje se, vidi se, onda se čekao poštara. Da dođe pismo, pa nisu ni auta imala toliko, nisu ni hodala. Ali svaka je pisma bila, jedva čekaš poštara. Pa jedva čekaš, ali opet sam rekla, kad je sad pričala kakva je strana, kakva je jedinica dolazila i vidjela Allah rahmetilju da kakva je bio vrt, ali meni moja mama kad je rekla, kaže, pa hej, ko si došla, uj, kaže, vidi stranik, nije što si došla, svašta mi nešto ko govorila da me, rekla, mama, ti sa strane udala uravana, ja došla u stranu, alhamdulillah, meni fino i govor. Tako je, bitno je da si ti strana. Mlada bila i mogla sam se da šta ja, nisam ne da, sada me udaralo, da sam imala neke umrla. Pa nije te niko matlatirao, ti si navikla raditi Igore i onda si nastavila. A nije me niko gonio ni raditi, ona sam sama sebe, na primjer. To znači zlatna sredina i u praštanju, a i u trpljenju. Treba čovjek malo i pretrpiti se. Svemu treba sredina, ali sam ne treba naglosti. Nema, sad idu u granice. Ide skroz u krajne granice. Prije bilo puno žene su trpile stvarno više. Previše i ono. Previše, što jest. Moja mama kaže, ona je Amiću slušala. Što Amića kaže, gdje vjeruju? Zajednica 13 nas žive. To je bilo previše. A sad je ovo previše da nema tog poštovanja, nema stida, nema sredine. Dobro se rekao, lijepa zlatna sredina, nema je. Da je nekako te sredine, ali ima je. Hajde sad ti izvuci jednu karticu da vidimo čega ćemo se sad dotaći. Zanimljivo je ovo sve. Trudnoća. Šta je majka savjetovala o trudnoći prije sad? Da li se žene danas teže porađaju nego prije? Da li su razmaženije, bolesnije i broj djece prije danas? Eto, šta možeš reći o tome? Pa mogu ti reći, moja nene od oca mati, majka. Ona je rađala sve kod kući, rodila i je 6. Pusti možda imala i ono abortusa koji nije namjerno, nego ode dijete, koliko je se radilo, puno se peretlo, ali je to lako očom nekako, ali stid bi, ona bi se sve, a sad kad djevojka, žena, majka ima trudnoću, ja lično sam se stidila svoju babi. Kad bi ja dođu pred njeg, ja bi haljnu široku saši, pa sve ovako drži, da se ne bije taj stomak. A sad kaže, nazovi finu babu, ja trudna, da se fino izbije. Taj stid otišao. A ja hoću da kažem, pažnja sad, valjda je to nešto i u zdravlju, da ja ako sam bila, nisam ošla ušta na kontrolu. Nije bilo potrebe, ja bila zdrava, fino ošla, rodila, ja kao. Pa je ona, ti si rodila, jel tako, djecu kod kuće. Samo zida tu. Sve kod kuće rodila, pa je ona. A sad se pripednu... Sad je bauk kod kuće roti, ja ne znam, to je sad tema. Trudnoću nosit, odmah su kontrole, ideš na ultrazvuk, ideš, pa dobro, sve je to dobro bilo, ali prije, pa dok se rodi, onda je bilo puno djece, pa koje i umre, nije bilo nešto problem. Sad je malo djece, opoje taj mentalitet. Znaš šta, prijatelj, ja sam 4 rodila, nikad nikoga koja nisam snimila.
Nijednu. A danas Ni to djetetu. šaljeti na adres. Nikad A sad odmah idu djeta na aparate, idu odmah na ta zračenja, zato nisu ni zdrava, napadni virusi, svakakvi začest, dobro, i zrak je sad drugačiji, hrana. I dojenje prije se i dojilo sve je više. drugačije, prije je bilo, bosa sam ti reka, čist zrak, bili smo, pogotovo ja i ti, gdje smo živjeli, šuma čista, čist zrak, i sad kad ja puni plućma diši. I kopaš i onda tebe ta energija i trudnoća, ja se trebam poroditi, ja sam na poslu, radila sam u poslu. Ništa meni to ne smeta mi stomak. I ja sam došla, trebam ići da rodim, zadnju sam trudnoću imala nisku. I ja sam ti sam neću, idem ja doktorom, a Belma mi piše, mama moraš tući, ja sam sama, ne mogu ja bez tebe stvarno. Ja sad suođiću, znali se, rekao, on je bio šef ginekologije i rekao, ja bi išla kući, nisam ja daleko, kaže, Mihro, oslovljama, ja sam inače Mihreta. Pravo. Mihro, nije ti pametno, rekao, sam vi mene pusti. A ja sam blizu, nisam u džungli, a tome dok nešto, kad Allah hoće, ja dojdem kući, ja počnem odmah rad, pomjeram ja stvar, da ja uradim kući, porodit ću se brzo, ništa meni nije teško, treba to se još je bila i u godinama i ona. Pa 40. godini rodila zadnja. I to je dobro. Rodi jednu 40, onda se tek uzrejiš. A da živci, A bile su žene zdravije dok se rađaju. Ozbiljno ti kažem. Jer kad žene više rađaju, sad su nekako, ne znam šta. Pa kažu da žena koja doji ima manje rizika od kancera dojke, na primjer. A danas je to toliko Toliko je umanjeno. Danas je moderno da ne dojiš. Kao, eto, proću lakše. Moderno, baš. Ali niko ne konta na posljedici djeteta i sebe. I lakše oči. Hvala Bogu. Mene Balma baš je dugo. Već mali je 3. godina bila, misli su. I to meni, eto ti je zaspao. Nema veze, nek spava. Češ moći. A nastavite vi sam. Tako da, eto, ta trudnoća ne krije se sad jednostavno i meni je to, neka kontrole, ne daj Bože da se rodi neko dijete sa nekim posebnim potrebama, ali to mi nismo razmišljali. Ja sad vječito nešto ima. Ne znam nešto, ali lijepa je kontrola, recimo ne daj Bože da nešto ima u trudnoći. Nekako nama ovo vrijeme nije, ali eto tako je vrijeme i mora se prijaviti. Još koju karticu i to sad ćemo na brzaka. Ajde, to da. Miće rada, mi idemo. Evo treba pročita. Evo, izgled. Kako se žena morala oblačiti prije, jel se šminkala, šta je bila sramota, da li se danas pretjeruje i pritisak na ženu danas kakav je? Da Pa evo ja samo od sebe na primjer, neću sad da dugo kakav je pritisak. Meni što se tiče babe, moje mame nisu se branile nosi, ne znam kako. Šta god obučem nisam mi branili. Ali ja ne, ili sam ja tako, nisam ja htjela ni kratko, ni usko, najprije sad je govorio da sam uvukla tada kao kraću suknju i ovako sve ali ja tako to nisam, šta ja i sad ja volim pristojno, svakda koga vidim, ne mora biti svak pokriven, nek pristojno obučen, ali nisam nikad tako, eto kažem ti, možda sam ja bila da bi mi branila, ali nisam ja nikad nešto volila, uvijek sam nešto volila, pa se malo reci, normalno i kato je nema, recimo, to je se osjećalo nešto da će se, je meni to ni prije, znaš, tetka petenu ispod kosi i prezanio. Ja vola da se dotaknemo i vjenčanica danas. Šta mislite o tome, o današnjim vjenčancama, izgledu mlade koja se udaje tek onako? A meni se to sviđa, ja volim svadbe. I meni se sviđa. Ne, i meni se sviđa svadba, ali pristojno. Ja mislim o vjenčanci, o izgledu, kao vjenčanci. A vjenčanica ima kamera, mora biti lijepa i haljna. Pa to i govorim. Zar nije ljepše lijepa haljna danas? Ja gledam danas mnoge naše, evo, pošto je veća publika muslimanke, žene, mlada dođe, pojavi se sve onako neukusno, stvarno neukusno. Nosi joj neko u vjenčancu. Pa hajde to da nosi, to je pristojno, ali gore otvoreno. Ja ne znam, evo apelom ako nas iko gleda i svojim čerkama ili unukama, nije pristojno, nije lijepo za vidjeti, stvarno je to, treba granicu imati svemu. Lijepo bi bilo da ima taj nekakav red, ali nema, danas radi se
sve što je loše, ne Jest. znam. Izgleda, jest. Izgled je, ne znam, a to što kaže ona vjenčanca, pa lijepo je vidjeti tu. Prelijepo je Ja vidjeti. uživam. I ja stvarno podržavam. Bilo kod koga, ja to podržajem, tu I ja. svadbu i baš I ja. hajne kad se Jest. piše. Jest, kad se pristojno obuče, to je nešto najljepše I vidjeti. što se osjećaš i ti fino i taj gost koji je došao Jest. kad vidiš nešto fino. I sakupi se A ko narod. to ne voli da vidi film? Jest. Eto, ćemo mi igraju školu. E. I da idemo. Hajde, evo, ostavit ćemo još Baš mi je žao što odgoj. žurimo, mogli smo malo više. O odgoju. Strogoća, batine, iskustva, jel se prije manje pričalo, više radilo, da li se danas djeca više štite i kako se danas djeca vaspitavaju? Pa prije nije trebalo toliko biti vaspitanje jer su ti naši roditelji nas nekako i odgojili da mi imamo taj sam neki stid, ali bilo je ako ti dođe neko, nije bilo da djeca sjede i jednostavno ti imaš svoju sobu, da se ti ne miješaš sa starijim, mi morali znati šta mama i babo imaju i šta oni rade. Ja kad bi uđi njih, već sam ostavila, već je bilo 70 godina, ja kad dođem, ja njih vidim gdje zajedno spavaju, istim ležaju, tako jedno uz drugo, meni se duša moja odmara. To je takva ljubav bila od početka i tako su odgajali nas, da je ta ljubav među nama. Evo i danas mi imamo amiđišnje, imamo tetišnje, mi se još vežemo, hvala Bogu. Evo one će na umru, one su njima došle te amišnje, bilo što da se desi, bilo kakav značaj, mi se još posjećamo. Ali valjda nas je ta vezala zajednica, ta sofra što smo mi zajedno jeli i ta je ljubav velika bila i nije tu trebao neki, mi smo znali taj stid, što trebamo, što možemo, što ne možemo. A imali smo i bojaz. I odgoj, ja sam ošla u čaršiju i da radim, mama mi reci da znaš da sam ti pod kapom. Svjesna sam ja da nije to, ali po savjest da ja nešto napravim, ne daj Bože da će njoj neko reći, mene će vidjeti i nema to da ti to radiš. A danas te ne pita. Danas samo ode. Dobro je Hafiz rekao, kad vidim čudo mu je to s Marevom žena nosi nikav, jel tako, i sjeda sam momkom i odoši. Je to bilo prije. Nas, Boga mi žene, takav je bio odgoj, ne moraš pitat hoće li izići. Hajde da te neko vodi, ali tko je šta ide ti žena s opet je tobom, ide, ali ko je ti u ratu radio, dobro si ti rekla, ima i odgoja u kući. Ma sve znači proističe iz kuće, zajedničke aktivnosti. Ako su tvoji roditelji... Aha, evo, pošto nećemo stići, vi žurite, a pošto se vi ne družite uživo, družite se s nama virtuelno, evo ja ću ove kartice otvoriti, a to su ljubav, posao i brak. Pa bi ja voljela da vi u komentaru napišete svoje mišljenje kakav je brak bio prije, kakav je sad, zašto se brak čuvao više prije, zašto danas se to manje radi, da li se mladi bolje snalaze danas u braku ili ne, o poslu. Šta mislite vi o ženama koje rade, da li su žene radile prije u firmama više i o ženama koje zarađuju više od svojih muževa i nešto o ljubavi da napišete i šta mislite o društvenim mrežama, da li se to danas miješa u brak i u ljubav. Eto, dajte vaš osvrt i mi ćemo rado to čitati, a ostali će čitati vaše komentare koje ostavite dolje ispod. Ako vam se svidio ovaj video, lajkajte, pretplatite se, podijelite i gledamo se u narednim videima. Hvala vam. Hvala vam.